21 godinu od ubistva direktora Vupikove kooperacije Mladena Mrkića, njegova supruga Radmila ne prestaje da traži i pita: treba li da ćutim da bi pronašla svog muža? Mladen Mrkić bio je ugledni građanin Vukovara. Rođen je u Hercegovini, a u Sarajevu je završio poljoprivredni fakultet. Jedno vreme radio je u Županji, a zatim je prešao u Vukovarski Vupik i vrlo brzo bio postavljen za direktora kooperacije, gde je radio više od 15 godina. Na povratku s posla 31. jula 1991. je uhapšen i od tada mu se izgubio svaki trag. On je taj dan radio i oko 15 sati se vraćao kući, ušao u poslugu, uzeo kruh i mlijeko. Kad je izašao, dočekala ga 2 kola bez registracija i 6 članova Zbora Narodne garde. Nakon dužeg objašnjavanja prisili ga da uđe u auto, odvezli do Narodne odbrane, teritorijalne, kako se to zove, ja ne znam, i od tada mu se gubi svaki trag. Kad sam ja došla iz Obudovca taj dan oko 5:30 navečer, vidjela sam da njega nema i normalno zvala sam njegove kolege da pitam gdje je i rekli su mi da je on došao do zgrade, da je ušao u poslugu. Otišla sam u poslugu su mi rekli da je uzeo kruh i mlijeko koji sam ja našla na bankini u 2 papirnate vrećice na kojoj je pisalo Mrkić Mladen. On je to ostavio i to je meni bio dovoljan signal i znak. Gospođa Mrkić je odmah otišla u policiju i oni su je uputili kod Tomislava Merčepa uz obrazloženje da policija dolazi sa nalogom ako nekoga treba da hapsi, a da oni takav nalog nisu imali. Kada sam došla u Narodnu odbranu, oni su mi isto rekli da oni nikoga ne hapse i ja sam tu cijelu noć hodala od policije, Narodne odbrane i kuće. I oko 12 sati, bilo je jako veliko nevrijeme, ja sam se sklonila u hodniku Narodne odbrane i došla su trojica, 2 sam poznavala, a 3 je bio Crnogorac neki. I taj koji je u Vupiku radio, on je rekao ovu ženu izbacite van. Ja sam njemu odgovorila da nisam za njega žena, ja sam za njega gospođa, ali ne mora me niko izbacivati, ja ću izaći sama. I izašla sam van i onda sam išla ispred općine i kod svakog prozora sam stala u podrumu i dozivala. I ja sam išla, tu je bilo jako puno grana razbacanih i ja sam vidjela iza svakog drveta stajao je po jedan zenga sa kabanicom, a ja sam bila sva mokra i kišobran mi se pokidao jer je jako velika oluja bila. Kad sam bila bliže policije, jedan je istrčao mladić, baš policajac, i mene zagrlio i onda je rekao da nisam smjela ići tu, da je to zona, ko naiđe da ga mogu oni i ubiti, tu se nije smjelo hodati. Došla sam u policiju opet i onda su me uputili kući, tako da sam došla kući. Nakon 12 dana gospođa Mrkić u nastojanju da pronađe svog muža uspjela je da dođe do telefonskog broja samog predsjednika Tuđmana, koji je bio veoma iznenađen onim što je od nje čuo, a možda i više činjenicom što je ona imala njegov broj. Kada sam mu rekla šta se sve događa u Vukovaru, on je bio jako ljut i spojio me sa gospodinom Vekićem i gospodin Vekić mi je rekao da će moj muž biti u toku dana pušten, no međutim to se nije dogodilo. Isti dan sam zvala Šeksa, on je bio u Osijeku i njemu sam rekla da je moj muž uhapšen, da sam ga nazvala da mi pomogne ako je u Osijeku da ga puste iz zatvora. On je, kad sam rekla ime i prezime, on je mislio da je moj muž Hrvat. I rekao mi, gospođo, pa mi naše ljude odmah puštamo, što ste čekali 12 dana, što mi se niste odmah javili. A ja kažem, pa moj muž nije Hrvat, moj muž je Srbin i on je tog momenta meni spustio slušalicu. Nakon toga, zajedno sa još nekoliko žena čiji su muževi uhapšeni, gospođa Mrkić sastala se i sa članom predsjedništva SFRJ Brankom Kostićem, koji im je savjetovao da pišu Stjepanu Mesiću, koji je u to vreme bio predsjednik predsjedništva Jugoslavije. Odgovor nikada nisu dobile. Čak sam 1991. kontaktirala i gospodina Degena, s njim sam razgovarala i on mi je prvi rekao kad sam mu ja
ispričala šta se dogodio, on je meni odmah rekao, joj, bojim se da su ga ubili. To mi je bila prva riječ i prva spoznaja da su oni ubijali, da su zenge ubijale ljude. To mi je bilo prvo, nisam dotad mogla pomisliti da neko nekoga može ubiti. Kao i naši prethodni sagovornici, gospođa Mrkić je pre 2 godine bila na sastanku sa predsjednicima Srbije i Hrvatske, Tadićem i Josipovićem, i iznela im svoju priču. Posle svakog sastanka kad dođem kući i kad sa mojim prijateljicama koje su isto izgubile muževe, dođemo do zaključka da je možda bolje da nigdje ne idemo, da ništa ne radimo, jer mi koji smo odlazili na sve sastanke, koje smo pričale o našim tim teškim momentima i našim teškim danima koje provodimo 21 godinu, nismo pronašli muževe. Oni koji su manje odlazili, svi su identifikovani i sahranjeni. Mislim da je bolje šutjeti, no međutim, iz poštovanja prema mome mužu, ja to ne mogu i uporno sam i idem dalje. Željko Pajić imao je 31 godinu kada je ubijen. Rođen je 1960. godine u Vukovaru, u Osijeku je završio ugostiteljsku školu i kao ugostitelj je i radio u Vukovaru u bifeu na autobusnoj stanici. Iako je u avgustu 1991. godine situacija u Vukovaru i oko njega već bila prilično zategnuta, ni on ni njegova supruga Jelica nisu osjećali da bi neko mogao da im naudi. Grad je bio zatvoren tih dana. Mi nismo izlazili iz grada, ali svo to stanje je bilo nama, takim ljudima, normalno. Išli smo na posao, ja sam imala privatnu prodavnicu, prodavala hleb svaki dan ljudima, znači svaki dan je stizala i ta roba i mi nismo znali u stvari šta se dešava. Mi nismo izlazili iz grada, a izgleda su drugi i ulazili i izlazili iz tog našeg grada. Oko 12 sati smo se čuli telefonom da mi ponese neku robu za prodavnicu iz Veleprometa. To smo se tako dogovorili. Robu je uzeo, to sam tek posle saznala, ali tog dana se više nije vratio kući. Znači, u 1 sat je izašao iz svoje firme, otišao da preda novac u banku, sve je to uradio, ali više nije došao kući. Jelica ne zna kako se sve odigralo i kaže da može samo da nagađa. Nema nikakvih saznanja o tome ko je odveo njenog muža i zašto. Njegov automobil je pronašla tek nakon 5 dana. Bio je pun robe. Tog dana kad je nestao, ja sam sve pokrenula. I prijatelje, i poznanike, i svi smo bili u gradu. Svi smo tražili. Drugi dan sam otišla kod gospodina Poleta, prijavila redovni nestanak čoveka, što sam smatrala da je normalno da uradim, i uradila sam. Gospodin Pole je to sve zabeležio i rekao da nije uhapšen sa strane policije, znači nije evidentiran. Auto smo svugde tražili da bi ja za 5 dana našla auto na mestu gde sam 1.600.000 puta prošla. Znači da je auto neko dovezao. Policija, čiji načelnik je u to vreme bio Stipe Pole, nije na automobilu pronašla nikakve tragove, otiske i slično, ali Jelica ipak nije gubila nadu da će pronaći svog supruga. 13 godina sam tražila, Crveni krst, međunarodna zajednice, svugde sam se obraćala, svugde ga prijavljivala kao nestaloga, tražila i uvek smatrala da ću ga naći, da će doći, da će biti sve u redu. Međutim, posle 13 tih mučnih godina, jedan dan me zovu iz Beograda, da li sam ja ta, pošto smo u međuvremenu dali krv, ja i deca. Zovu me na identifikaciju. Moj muž je ubijen istog dana, tog 10.8. bačen u Dunav, prvo isprebijan do smrti i onda još ovekovečen sa 2 hica u glavu i bačen u Dunav. I isplivao je na potezu Neštin, na drugoj strani Dunava.
posle 8 dana. Ja sam dobila obdukcioni nalaz, dobila sam slike tad izvađenog leša. Imala sam priliku da vidim ti nekih 12-13 slika koje su meni dokazali da je to upravo moj muž koji se nije ni promenio. 2005. godine Jelica Pajić tužila je Republiku Hrvatsku i zatražila obeštećenje, a spor sa državom, koji redovno gubi, vodi već 6. godinu. Pre izvesnog vremena doživjela je novi šok. Državna uprava blokirala je račune njenoj deci jer od nje potražuje 31.500 kuna za sudske troškove. Nemam nikakvih primanja u Republici Hrvatskoj i oni su našli za shodno da blokiraju račune moje deci koje sam ja jako teško odgojila, bez jedne kune pomoći iz Republike Hrvatske. Da imam 2 devojčice koje sam, kažem, 13 godina ubeđivala možda u nešto što nije istina. Ali ja se zato i nalazim ovde, na ovoj stolici, i uvek ću stajati i sediti negde da kažem, da dokažem da je stvarno mučki ubijen neko ko to nije zaslužio.